Svet u kome danas živimo nije svet kojeg smo poznavali pre samo dve godine. Mnogo se toga promenilo i od ekonomskih politika i od metodologija i od procedura i načina reakcije na razne krize. Ono što se desilo pre dve godine, ako se sećate, sa pandemijom COVID-19, ceo svet je stao. Bukvalno se zaustavio u jednom trenutku. To se nikada u istoriji nije desilo. To je započelo, iniciralo najveću ekonomsku krizu ikada. Krizu koja je izazvana u oblasti zdravstva, ali krizu koja se prelila posle na sve oblasti društvenog života. Kako je Srbija reagovala? Podsjetit ću vas, reagovali smo tako što smo odmah nabavili sve potrebne vakcine, lekove, izgradili tri potpuno nove COVID bolnice, svakim danom se borili za očuvanje zdravlja naših građana. S druge strane, reagovali smo tako kada je naša ekonomija u pitanju, da sa tri paketa mera ukupne vrednosti 8,8 milijardi evra, dakle 18,2% našeg sadašnjeg BDP-a. Reagujemo, pomognemo našu privredu, pomognemo naše građane kako bi umanjili negativne posledice COVID-19. Pri tome smo definisali strategiju nikada većeg investiranja u kapitalne investicije, u autoputeve, u zelenu agendu, u brze vozove, u brze pruge. Ono što smo uspeli da uradimo kao rezultat tih mera, zajedno, uspeli smo da obezbedimo da Srbija u poslednje dve godine, dakle, kumulativno u doba najveće ekonomske krize ikada, ima i najvišu stopu rasta BDP-a u Evropi. Kada se to pre desilo? Pa nikada, čak i u normalnija vremena. Ali sada smo pokazali kako znamo da se nosimo, kako umemo da se nosimo i koliko snage imamo da se nosimo kada se pojavi neka kriza. Govorit ću posle i oko kreditnog rejtinga, ali osim investicija, dame i gospodo, dragi prijatelji, mi smo sačuvali radna mesta. Mi smo sačuvali naše proizvodne kapacitete. Niste imali u Srbiji priliku da vidite one crne scenarije masovnog otpuštanja, zatvaranja fabrika. Srbija to nije doživela. Nije doživela zahvaljujući otpornosti naše ekonomije, ali s druge strane i zahvaljujući brzoj, efikasnoj, sveobuhvatnoj reakciji države. Kao poslednji bullet ovde sam stavio nastavak sprovođenja programa Srbija 2025. O tome sam pričao i prošle godine. To je osnova našeg programa. Dakle, 14 milijardi evra dodatnog ulaganja u svu potrebnu infrastrukturu koja je neophodna kako bi podigli kvalitet života građana Srbije. Mi nismo odustali od tog programa i samo jedna kratka digresija. Videli ste šta nam je bio prioritet u poslednjih par nedelja. Pronatalna politika. Definisali smo i program i pomoć 20.000 evra za mlade porodice ukoliko dobiju prvo, drugo, treće, četvrto dete. Povećali smo iznos jednokratne pomoći takođe 300.000 dinara za prvorođeno dete, 100.000, izvinjavam se, za drugo rođeno, 100.000 za treće rođeno. I zašto ovo govorim i zašto mi je ovo kraj ovog slajda? Uprkos pandemiji COVID-19, pokazali smo da znamo i želimo da se brinemo o onima kojima je naša briga najpotrebnija. A to su sada mladi. Na njima je budućnost. Zbog njih gradimo autoputeve, zbog njih gradimo nove bolnice, zbog njih se bavimo zelenom agendom, ali ako nemamo dece u našoj zemlji, dragi prijatelji, ne vredi nam mnogo ni da radimo, da se bavimo ni ekonomijom, ni bilo čime drugim. Međutim, tu nije bio kraj. Prošla godina je krenula tako da smo očekivali da se smanji pritisak pandemije COVID-19, ali onda su krenuli poremećaji u lancima snabdevanja, krenula je posledično energetska kriza, krenuo je rast inflacije u svim zemljama i krenuo je na kraju konflikt i okršaj u Ukrajini između Rusije i Ukrajine. Ako pogledate čitav niz globalnih izazova, čitav niz problema, ne samo za srpsku ekonomiju, nego za celu globalnu ekonomiju. I pitanje je kako će se i šta će se dešavati dalje. Ali ono što je veoma važno, i ako pogledate još jednu stvar, da ne zaboravim, kada sam dolazio pre sat i po dva ovde na Kopaonik, ako ste videli i pratili šta se dešava na svetskim tržištima, dakle, cena gasa je sada otišla preko 3.600 dolara po 1.000 kvadratnih metara gasa. Kubnih metara, izvinjam se. Ako pogledate cenu uglja, za 5 dana porasla 75%. Barel nafte skočio skoro nikada više. Neki upoređuju tu cenu i sa 2008. godinom. Dakle, okolnosti su se promenile. Sve se promenilo. Svet se promenio.
ono što država Srbija radi u uslovima ove globalne krize, nastavljamo da vodimo odgovornu i monetarnu i fiskalnu politiku. Vodimo računa o svakom dinaru, vodimo računa o tome da minimiziramo negativne posledice ovih kriza na građane Srbije, ali s druge strane, prioritet nam je takođe, i o tome ću govoriti dalje, ekonomski rast. Nastavljamo sa reformama. Neko će reći, pa dobro, prioriteti su sada drugačiji, mi kažemo ne. Zajedno sa Međunarodnim monetarnim fondom nastavljamo da radimo i na reformi poreske uprave, na uvođenju novog sistema fiskalizacije, e-faktura, dakle na svemu onome, uvođenju, da ne zaboravim, novih fiskalnih pravila takođe, dakle da radimo sve ono što je neophodno da na duži vremenski period obezbedimo stabilnu fiskalnu politiku, da ona uz pomoć monetarne politike obezbedi i rast, ali da obezbedi i stabilnost. Nastavili smo da pomažemo naše građane i da pomažemo našu privredu. Druga garantna šema i dalje traje. Naša mala srednja preduzeća i dalje koriste ovu pogodnost gde država garantuje kredite koje oni uzmu kako bismo im podigli likvidnost, kako bismo im obezbedili obrtna sredstva, kako bismo im pomogli da prebrode ovu krizu. U protekla dva meseca isplatili smo jednokratnu pomoć za naše najstarije sugrađane, 20.000 dinara svim penzionerima, isplatili smo 10.000 dinara svim zdravstvenim radnicima, isplatili smo 100 evra našim mladima, dakle onima za koje smatramo da je neophodno da brinemo, a to su mladi, to su najstariji, a za građane ostale brinemo kroz očuvanje radnih mesta i dalji rast naše ekonomije. Smejali su nam se kada je predsednik Vučić govorio o tome da nabavljamo i da punimo naše robne rezerve. A nego šta nego punimo? Dakle, i kada je brašno u pitanju, i kukuruz, i pšenica, i gorivo, i voda, i pirinač, i šećer, i so, i brašno, dakle, to radi odgovorna država. Ono što je dobro, što mi nakon dve godine krize i dalje imamo dovoljno novca, jake su nam i stabilne javne finansije, da možemo da nabavimo sve ono što je neophodno nabaviti kada je kriza. I to je jedan od važnih faktora borbe protiv ove krize koja je sada. U slučaju bilo kakve nestašice, u slučaju još veće i gore krize nego što je sada, država Srbija ima čime da reaguje, imaće čime da reaguje i u budućnosti, dakle na takav način držimo stabilnost. Ono što smo uradili takođe, mi smo zamrzli cene osnovnih životnih namirnica, zamrzli smo cene goriva, ono što smo takođe uradili, uprkos drastičnom povećanju cena struje u svetu, dakle, prema građanima Srbije nema povećanja struje, opet teret krize preuzima država na sebe. I ono što je posebno bilo važno, a to je održavanje kursa. Dakle, kurs je i dalje stabilan. Ne dozvoljavamo da bilo kako povećanje kursa se prelije i na neke druge privredne grane. S druge strane, na ovakav način utičemo na inflatorna očekivanja i to je veoma važno. Jorgovanka o tome govorila kada je govorila o tome da je 2011-12. Najveći problem koji smo imali sa inflacijom, u stvari dve trećine bio izazvan upravo povećanjem kursa. Dakle, odgovorna država sprovodi odgovorne mere. Ovu krizu mi nismo izazvali. Ova kriza je uvezena spolja. Ali smo na ovu krizu odgovorili nikada jače, nikada odlučnije, nikada brže. I na ovaj način opravdali i teške reforme koje smo sprovodili od 2014. godine. Podsjetit ću vas, do 2019. godine, 4 godine za redom, imali smo suficit u budžetu, stvorili dovoljno rezervi, da reagujemo ukoliko dođe do krize i to smo upravo i uradili. Dakle, nastavit ćemo da pratimo šta se dešava na globalnom tržištu. Stvari se menjaju očigledno iz minuta u minut i sekunde u sekund. Pratit ćemo, ako bude bilo potrebno, država će ponovo reagovati i prihvatit će teret svake naredne krize na sebe. Da pokažemo konkretno šta smo uradili u poslednje 2 godine i možemo da diskutujemo oko toga i čuo sam i komentare od juče, bar sam pročitao, da je bilo pitanje da li nam je trebalo tolika pomoć, malo manja pomoć države. Da vam kažem, 2 godine nakon pandemije COVID-19 lako je biti pametan. Ono što smo mi želeli da uradimo, da sačuvamo svako radno mesto, da ne dozvolimo da ljudi ostanu bez posla. Jer posle bi bilo i trebalo možda decenija da se ponovo otvore fabrike, da se ponovo
naprave ta nova radna mesta. Mi smo to hteli po svaku cenu da izbegnemo. Takođe, smo hteli da uradimo ono što zavisi od nas. A to su da investiramo nikada više u kapitalne projekte, u izgradnju puteva, izgradnju novih brzih pruga, izgradnju naučno-tehnoloških parkova, svega onoga što je doprinelo ovom rastu naše ekonomije. Dakle, kada pogledate dve pandemijske godine, dve godine najveće ekonomske krize, Srbija mali minus 2020. godine, plus 7,4 2021. godine, i kada pogledate, evo, pogledajte zemlje koje su ovde, to su zemlje koje su već izbacile podatke kumulativno za poslednje dve godine. Srbija dominira. Neko će reći da, ali mi i dalje zaostajemo za drugima. Ja ću reći, apsolutno ste u pravu. Mi i dalje zaostajemo, jer treba nadoknaditi decenije koje smo izgubili. Ali u doba najveće ekonomske krize, dragi moji prijatelji, Srbija napreduje brže nego drugi. I to je najvažnije. To znači da smo nešto dobro uradili. Da nam je ekonomska politika koju sprovodimo dobra, jer inače ne bismo imali rast, ne u jednoj godini, nego kumulativno u dve godine, i to, kažem, doba najveće ekonomske krize ikada. Da ne bude da je to samo vezano za kumulativni BDP. Pogledajte samo BDP per capita, dakle po stanovništvu, po stanovniku, izvinjavam se. 60%, 65% rast u poslednjih 10 godina. Dakle, nešto se menja u našoj zemlji. Dobro je, idemo dobrim putem, kriza je svuda oko nas, ali borimo se i moramo zajedno se borimo da ove brojke rastu još brže i još više. Malo pre gospodin Vlahović govorio o deficitu države. Da, ukupan deficit, kao što vidite, imali smo suficit, ovo je inače opšta država, mi smo imali 4 godine suficit na nivou budžeta. I onda smo rekli u nekom trenutku, pa da, država će da preuzme najveći teret ove krize. I država je to uradila. Od ukupnog deficita 12,2%. Znate koliko se odnosi na ove mere podrške privredi i građanima? 11%. A ostatak su nam investicije. Imate nakon mene i prezentaciju gospodina Kiza, Jan Kiza, koji je šef misije Međunarodnog monetarnog fonda ovde u Srbiji. Dakle, nama će deficit ove godine biti već na 3%, verovatno i manje. Naredne godine projektujemo 1,5%. Dakle, polako se vraćamo na onih 0,5 deficita koje smo imali projektovanog 2019. godine, a ostvarivali smo suficit. Zašto vam ovo govorim? Veoma je važno kako se država ponaša. Ponašamo se odgovorno. Nikada ne bismo napravili ovoliki deficit, ali nam je bilo važno da teret krize preuzmemo na sebe. Još jedan put se vraćam, da smo izgubili fabrike, da smo izgubili radna mesta. A koliko bi nam godina trebalo da se povratimo? To bi opet bila nova izgubljena generacija. Mi smo rekli ne, mi ćemo preuzeti kao država teret te krize, pomoći ćemo i sa minimalnim zaradama, i sa garantnim šemama, i sa svim ostalim što je bilo neophodno, da građani imaju što manje negativne posledice COVID-19, da naša privreda takođe u što manjem obimu to i oseti. Dakle, gledajući unapred, 3% deficita ove godine, do 3%, nakon toga 1,5% i polako spuštamo na 0,5, dakle onaj održivi nivo. Ali uprkos tom deficitu, mi smo uspeli da održimo stabilnost naših javnih finansija. Dakle, nama je javni dug u ovom trenutku 51,4% u odnosu na BDP. 51,4%. Ako sećate, bilo je komentara od velikog broja, od nekih velikih stručnjaka kako ćemo proći i preći 60%, mi smo govorili nećemo, znamo šta radimo. Dakle, želimo da održimo potpunu makroekonomsku stabilnost i stabilnost našeg budžeta, pri čemu ovo vam je javni dug nakon 2 godine pandemije, nakon 8,8 milijardi evra pomoći što privredi, što građanima. Znamo šta radimo i, kažem, imamo još prostora ako treba da reagujemo, da obezbedimo stabilnost i da obezbedimo sigurniju budućnost za sve. Da se vratim 2 godine unazad. Rekli smo, prioritet nam je očuvanje radnih mesta. Mi sad imamo stopu nezaposlenosti na nivou pre pandemije. Malo pre sam rekao, izbegli smo one crne scenarije masovnog otpuštanja, zatvaranja fabrika. Pa nije, gospodo, ovo slučajno. Znate kolika je prosečna zarada u decembru mesecu? 635 evra.
Smejali su se kada je bilo obećanje da ćemo do kraja 2019. godine imati prosečnu platu 500 evra. Pa smo i to ostvarili. U decembru mesecu 635 evra. Ako uporedite decembar 2021. decembar 2020. nominalno povećanje zarada 12,9%. Realno povećanje zarada 4,6%. Zarade nam rastu. Nezaposlenost pada. Otvaramo nova radna mesta. U ovom trenutku imamo preko 90 investitora koji su najavili svoje ulaganje u Srbiju. 37.000 novih radnih mesta. Dakle, Srbija se menja. Prošle godine 3,9 milijardi evra stranih direktnih investicija. Zbog mera koje smo preduzeli, načina na koji smo reagovali u krizi, niko nije odustao od investiranja u Srbiju. Stvorili smo poverenje, most poverenja, kredibilitet da kada nešto kažemo, kada damo neko obećanje, mi to ispunimo. Tako i privrednici nisu verovali kada smo rekli pomoći će država i sa minimalnim zaradama i sa odlaganjem plaćanja kredita i svega ostalog. Obećanje koje smo dali, mi smo ispunili. 60% svih investicija koje dolazi na, u ovaj deo Zapadnog Balkana, dolazi u Srbiju. Zašto? Zbog brenda koji smo ponovo stvorili, zbog imidža koji smo promenili, zbog kredibiliteta koji smo ostvarili i napravili. Ovo je veoma važno. Dakle, nama su strane direktne investicije jedan od izvora novog zapošljavanja, transfera tehnologije, otvaranja novih tržišta. Ima ovde dosta ljudi koji su iz inostranstva takođe. Dakle, Srbija, dominantna ekonomija postaje u regionu i ovo su cifre koje su impozantne. Dakle, u doba najveće ekonomske krize vi imate stranih direktnih investicija više nego što ste imali pre krize. Dakle, neverovatan podatak. Naravno, izvoz prati ove cifre, izvoz nam raste iz godine u godinu, to je veoma važno. To je ono što pokazuje i opravdava, i o tome ću govoriti na jednom slajdu, veliki regionalni projekat koji se zove Open Balkan. Dakle, od Open Balkana, od sličnih inicijativa da se u regionu omogući slobodan protok i roba i kapitala i ljudi, Srbija ima najveće koristi. Ove godine 486 milijardi dinara, 7,3% našeg BDP-a, su kapitalne investicije samo u budžetu. Negde 2012. bilo je ispod 3%. U doba najveće ekonomske krize, mi ćemo danas na vladi, izvinjam se, danas u četvrtak na vladi, imati odluku za potpisivanje ugovora za izgradnju novog mosta u Novom Sadu, za izgradnju obilaznice u Valjevu i Svilajncu. A već radimo 10 autoputeva, 10 brzih saobraćajnica, gradimo, kao što znate, i kanalizacionu mrežu po celoj Srbiji, fabrike za prečišćavanje otpadnih voda. Takođe, metro smo krenuli da gradimo u Beogradu, ulažemo u zdravstvo, završava se u sledećih mesec i po dana i fabrika vakcina. Dakle, ljudi, imaćemo fabriku vakcina, bit ćemo potpuno samostalni i nezavisni ukoliko se bilo kakva naredna pandemija desi. Dakle, fabrika vakcina u našoj zemlji. Izgradili smo 3 potpuno nove COVID bolnice, otvorili Klinički centar Srbija u Beogradu i tako dalje. Dakle, ozbiljno ulažemo u infrastrukturu. Infrastruktura podiže kvalitet života građana Srbije, infrastruktura daje dodatni impuls novim fabrikama, novom zapošljavanju, dakle, gura ekonomski rast, što nam je jedan od prioriteta. I ono što je posebno važno, na što smo posebno ponosni, 15. marta kreće i brzi voz od Beograda do Novog Sada. Ima ljudi koji su naravno ovde i mlađi i stariji od mene, ali drage dame i gospodo, mi nikada se nismo vozili u našoj lepoj zemlji vozovima koji idu 200 km na čas. I taj san smo dosanjali i taj san smo ostvarili i to ćemo imati priliku da radimo svi zajedno od 15. marta. Naravno, nastavljamo sa brzim prugama. Brza pruga Beograd-Niš, Niš-Preševo, to je dalje prioritet. Zahvaljujem unapred i Evropskoj uniji na pomoći koju nam daje u finansiranju tog projekta. Ali samo u ovih nekoliko rečenica dobijate sliku Srbije koju želimo da gradimo i sliku Srbije koju upravo ovih dana i gradimo. Sve je to naravno deo programa Srbija 2025,
držimo se tog programa, neće biti samo 14 milijardi evra, bit će mnogo, mnogo više, ali naše financije to mogu da izdrže. Na kraju krajeva, želimo da iskoristimo ovu priliku kada možda drugi posustaju, kada možda drugi ne mogu da idu napred kao što može Srbija, mi želimo tu priliku da iskoristimo i da još više rastemo i da još više napredujemo. Mi smo na korak, dame i gospodo, od investicionog rejtinga. Moody's je čak prošle godine i podigao naš kreditni rejting. Mislim da smo jedna od retkih zemalja kojima se to desilo tokom pandemije COVID-19. U svakom slučaju, ja sam siguran da bismo već imali investicioni rejting da nije bilo pandemije COVID-19. Postajemo članovi i Euroclear-a do kraja godine. Ugovor smo već potpisali. Tako da, kako god i šta god kaže Siniša, Aca Vlahović, Jorgovanka, kogod, to možete da primite ovako ili onako. Ali onda gledate izveštaj kreditnih rejting agencija, one vam daju najobjektivniji i najobjektivniju analizu stanja vaše privrede, stanja vaše ekonomije, projekcija koje pravite, načina na koji se ponašate i evo šta oni imaju da kažu. Dakle, prvi put u istoriji smo na korak od investicionog rejtinga. Ne moram vama bar da govorim šta znači ukoliko uspemo da dobijemo investicioni rejting ove ili naredne godine. Dakle, od nižih troškova finansiranja, od veće sigurnosti ulaganja. Dakle, sve se menja i Srbija postaje deo male grupe razvijenih zemalja koja ima investicioni rejting. Malo pre sam rekao, neću mnogo da trošim vreme na ovo, ali nam je veoma važno, jer jedan od zahteva privrede bio da se regionalno povežemo. Tražimo svaki dan izvore rasta. Govorimo o IT industriji, govorimo o automobilskoj industriji, govorimo o industrijskoj revoluciji 4.0, ali bez regionalne saradnje ne možemo. Moramo da imamo veće tržište. Moramo da imamo veći potencijal i za izvoz i za saradnju i zato je Open Balkan inicijativa veoma važna. Sve potrebne sporazume smo potpisali još krajem prošle godine i od početka ove godine mnogo lakše, mnogo efikasnije ide i promet roba, promet usluga, izdavanje radnih dozvola u celom regionu, kada kažem ceo region, mislim na Severnu Makedoniju, Albaniju i Srbiju, u nadi da će nam se i drugi pridružiti. Srbija postaje i postala je dominantna ekonomija u regionu. Svaka mogućnost slobodne trgovine, svaka mogućnost razvoja najviše ide nama u korist. Zato i hoćemo da se bavimo time, zato insistiramo toliko na ovoj inicijative. Vremena se menjaju, mehanizmi se menjaju. Govorite i uslovima visoke inflacije, a onda pak niskog ili negativnog rasta. Govorite o tome može li monetarna politika da promeni neke stvari ili ne može. Koja je sada uloga fiskalne politike, na koji način investirati, a onda vam dođe i rat, i pandemija, i sve ostalo. I pokušavate da nađete, kao i ceo svet, pravo rešenje. Ali najvažnija stvar je da zadržimo stabilnost naših javnih finansija. Ovde govorim na odgovornu i koordinisanu politiku, monetarnu i fiskalnu politiku. Time se dičimo i to ćemo nastaviti da radimo i u budućnosti. Moramo da nastavimo i ne smemo da stanemo sa sprovođenjem reformi. Da znate, projekat e-fiskalizacije od 1. maja imaćemo potpuno novi sistem u praksi. Do kraja godine imaćemo uvedene elektronske fakture. Dakle, za promet između pravnih lica bit će sve elektronski. Dakle, mi ćemo, ukoliko se uklope ulazne i izlazne fakture, istog dana momentalno vraćati PDV našoj privredi. To je jedan od zahteva naše privrede. Idemo korak u napred i u odnosu na mnogo razvijenije zemlje. Da ne govorim o e-akcizama, reformi poreske uprave i svim onim ostalim stvarima koje radimo. Usvojili smo strategiju da poboljšamo upravljanje i u državnim preduzećima. Radimo na akcionom planu zajedno sa našim prijateljima iz Međunarodnog monetarnog fonda i ja tu vidim veliki potencijal za dalji rast i razvoj. Ono što je važno je da najveći broj javnih preduzeća, u stvari najveći broj, skoro svi, niko od njih više nije gubitaš, ne traži pomoć države. S te strane je samo pitanje koliko ćemo dividendi dobiti od njih i koliko će oni doprineti rastu naše ekonomije. Moramo i nastavljamo da investiramo u kapitalne projekte Srbija 2025, Beograd 2030, dakle od razvoja autoputeva, naučno-tehnoloških parkova, brzih saobraćajnica, brzih pruga, dakle zelene agende takođe. Da ne zaboravim, nisam o tome pričao, prošle godine Srbija je jedina zemlja u regionu, jedna od nekoliko zemalja u razvoju koja je izašla na međunarodno tržište kapitala sa zelenom obveznicom.
Milijardu evra smo prikupili, to je za nas bilo veoma važno, ne samo što je to simbol da smo potpuno posvećeni toj zelenoj agendi, dakle onome što je važno za budućnost i nas i naše dece, nego smo na takav način proširili i portfolio investitora koji je zainteresovan za ono što Srbija radi i to je veoma važno u ovim uslovima nestabilnosti sa kojima se suočavamo danas. I ono što nam je važno, to je poboljšanje životnog standarda građana Srbije. Da li je plata od 635 evra iz decembra meseca dovoljno velika? Pa nije. Ni mi nismo zadovoljni. Ali bila je sigurno veća nego 331 evro, 1 evro koliko je bila u 2012. godine. Idemo sa tim, i to je naše obećanje, do kraja 2026. godine prosečna plata u Srbiji biće 1000 evra. Prosečna penzija biće 500 evra. Na osnovu podataka koje sam vam izneo, ako smo živi i zdravi, imat ćemo prilika da se viđemo, vidjet ćete da je ovo potpuno ostvariv cilj. Dakle, ne izlazimo sa obećanjima koja nisu nerealna, izlazimo sa onim što je već pred nama. Postoje dve reči koje su ključne za sve nas ovde, a to su mir i stabilnost. Mir, zato što Srbija neće više da vodi tuđe ratove. Mir, zato što ne želimo da budemo deo igara velikih sila. Ne želimo da naša deca idu u rat, ne želimo da se naši mladi vraćaju u sanducima iz rata. Ovo vam govorim veoma ozbiljno, jer vidite kakva je situacija i vidite koliki su pritisci, politički pritisci i na predsjednika i na celu državu. Mi ovde govorimo o održivom razvoju, ja sam zato rekao na početku svoje prezentacije, u održiv razvoj da, ali moramo da imamo u vidu globalne izazove sa kojima se suočavamo. Dakle, mir je veoma važan. Kao što je predsjednik rekao, da izbegnemo ta dva voza koja su napustila stanicu, jedan iz Rusije, drugi iz NATO ili iz Evropi, samo da se pomerimo da kada se budu sudarili negde, da nas kao Srbije nema tu. Stabilnost je druga reč. Ne trebaju nam svađe, ne trebaju nam podele. Dragi prijatelji, mi ostvarujemo dobre rezultate kada je naša ekonomija u pitanju. Po meni treba još jače i još bolje da radimo dalje. Treba da se borimo za svako novo radno mesto. Treba da se borimo za svaku novu fabriku. Za svaki novi kilometar autoputa, svaki novi kilometar brze pruge, svaku novu fabriku za prečišćavanje otpadnih voda, svaki novi metar kanalizacionog sistema u našoj zemlji. Treba da stvaramo bolju i lepšu Srbiju. Ta stabilnost nam je neophodna u monetarnoj, fiskalnoj sferi, ali i svugde drugde. Ja čvrsto verujem u to i nadam se da ćete podržati upravo takvu politiku. Politiku mira i stabilnosti. Sve ostalo, dragi prijatelji, možemo da rešimo. Za sve ostalo ćemo naći rešenje. Ali ako hoćemo da rastemo, da se razvijemo, da nam rastu plate i penzije, da gradimo Srbiju, moramo da imamo mir i stabilnost.